Dok svi spavaju u prodavnici Shopkinsa se desila nezgoda. Posvađali su se povrćkice sa slatkišima. I da vidimo što se dešava. Dakle, ja sam zdraviji od tebe. Šta pričaš, brokoli? Pogledaj kakva ti je kosa. Ko da si mini val stavio. Ma ti hoćeš da kažeš da sam ja šlag u kafi, da sam ja nezdrav? Da. Od tebe svi idu kod zubara. Ma nemoj, svi idu kod zubara. A šta si ti, brokoli? Da. Ako tebe kao vole? Da, svi me vole. Kako te vole? Tako što jako sam ukusan. Ja sam vitamin. Pa dobro. A ti što imaš glavu ko bundeva, te zlovu bundevara, jer pijedi prave pitu od tebe. A ti imaš ko pečurku ogromnu na glavi i ko da su ti se usrali golubovi. Kakav si bezobrazan prostak i jedan, kakav bezobrazan, što me vređa što imam glavu i sad, što se plaziš, fuj, što smrdiš, jao, što smrdiš, što si jedna smrdljiva povrćkica, šta si ti? Luk i celer. Luk ili celer, pa odluči se, ili si luk ili celer? Luk, smrdljivi luk. A jel ti ideš u svaku supu i u svako jelo? Da. Ali džabe, pogledaj kako sam ja lepotica, vidi. A ti se samo diviš. Pa jesam, možda sam lepa, a mene deca mole. Mene da, svi jedu. Ali od tebe se isto kvara zube. Pa to je moj zadatak, da idem lepo, da kvarim deci zube. One... Ali onda deca te više neću voleti. Pa ne znam, doći će neka druga deca pa će da me vole. Ne, mi se plaziš. Ali ljudi, ne može to ovako. Moramo da zovemo nekog ko da kaže ko je najzdraviji. Ja znam. Ko je? Ko? Gde je torta? Ajde, zovemo. Torta. Oćuti se. Gde je torta? Evo me. Torta uvek spava. Ajde, probudi se, torta. Evo, probudila sam se. Dobro, šta ćete? Imamo jedno pitanje za tebe. Koje? Koji je od nas zdravi? Da smo mi voćkice, ne voćkice, nego slatkiši, slatkice, da smo mi zdraviji ili su povrćkice zdraviji? Ja mislim da su povrćkice zdraviji. To nije fair, a mi smo tako lepi. I da, vi ste lepi, ali niste zdravi. Kvarite deće zube. To vaš nije zadatak. Ali je to tako? Da. Voćkice i povrćkice možda nisu lepi, a su zato zdravi. A slatkiši... I malo ste vi zdravi. Pa nismo otrovni, nismo nezdravi. Samo imamo puno šećera, što baš i jeste ukusno, ali nije tako dobro. I deca, samo znate, izviđa vam se slatkiči, ali i malo ste vajda vi zdravi, pošto ima puno šećera. Tako ali je. Ali malo šećera. Pa kako, ako se stavi malo šećera, onda... Su zdravi. Tako je. Ako preterate u šećeru, onda... Ne. Onda vam mica zubarica ne gine. I tako u Shopkins prodavnici završila se jedna velika svađa. I sad svi splešu. I sad žurka do ujutra dok ne dođe prodavačica voća, povrća i slatkiša.